E pa došlo je vreme. Došlo je vreme, sve što je bilo, bilo je. Sutra je subota, prvo kolo, dva košarkaška grada. Nikola je divan bio, pun optimizma, rekao je da idemo da se čeramo. Šta kažete vi? Pa ništa, da podržim mlađeg, verovatno. To je, da kažem, optimizam je plod ovog proteklog rada i ovoga što mi možemo da pružimo. Očekujem baš, prvo kolo je uvek i najteže i najzanimljivije i igramo sa najmanje informacija. Ne poznajemo se, od prvog kola će imati. U istoriji prvi put, dobro, oni su mlad oni su 94. Da. Ali je, je jedna jako ozbiljna ekipa sa ozbiljnim ulaganjima koja su na nivou i više od KLS-a, tako da i takav im je i sastav ekipe, imaju 7-8 prvoligaških igrača, tako da očekujem baš zanimljivu utakmicu. Dobro, to je dobro i da vidite. Jeste, pa realno je da vidim. Iza prvog kola će biti mnogo toga jasnije, jer onda stižu kompletno snimci utakmica, možemo da radimo na drugi način pripremu, ali kažem, mi odlazimo tamo sa velikom željom, sa optimizmom. Ne možemo da pričamo unapred, realno, ne znamo, ni oni nas, ni mi njih. Mislim da ćemo više mi njih iznenaditi nego oni nas. To je ideja. Nekada ovog, ekipa kompletna? Ekipa je zdrava, kompletna. Nažalost, kompletni smo, Vranić nema pravo igra. Nikola Vranić nema pravo da igra. Nema, zato zbog prelaznog roka. Od naredne nedelje idemo u Beograd protiv Beovuka, tako da će biti u sastavu. Šta je tu? Da, dve utakmice gostovanja. Kako to? Čisto psihički. Raspored je takav. U principu, ja sam na neki način negde navio da budem u... Jer mi nemamo šta da izgubimo u Čačku, realno, oni su ekipa koja je najavila... Tako je, to nisam hteo da kažem malo pre, ali evo vi ste rekli. Da, ona je ekipa koja je najavila najviši plasman sa, kažem opet, nekim potencijalom... Ma rekao mi je čovek malo pre, vaš kolega, da oni gađaju ABA ligu, ABA 2 jednog dana. Pa oni imaju, i mi gađamo ABA 2, ali ko će pre do tog dana, ali je poenta priče da kažem da oni, onako, instant ekipa, vidjet ćemo. Naša želja je da anuliramo te njihove prednosti. Sećam se kad smo prvi put razgovarali. Od tada do danas, do ove utakmice protiv Zdravlja, dosta toga je poraslo. Tako da, kad sad podvučete liniju, jer možete da kažete da, spremni smo? Pa, od ovoga, kažem, jednom je žal zbog Vranića, ali šta je tu je, moglo je da bude drugačije, da budemo i bez 2-3 igrača. Svašta ima, znate i sami šta se događa, jeste, tako da mi smo baš spremni. Opet kažem, evo, bili ste videli da je i atmosfera na treningu sasvim okej. Idemo sa osmehom, imamo večeras još jedan trening, još jednom ćemo proći te neke naše detalje i nadam se, eto, dobroj utakmici, da ne kažem, pobedi, nadamo se pobedi svakako. Srećan put. Zahvaljujem, na zdravlje. Vidimo se, prijatelj.